Recite mi, kako ste se odlučili za vakcinaciju i koju ste vakcinu primili? Pa nisam ni pitala, verovatno je kineska, ne znam. Sin je pročitao telefonom da je kineska stigla u Pirot. Inače, nisam pitala. Dobro, i zašto ste se odlučili da se vakcinišete? Pa ne znam, godine imam i od grip se uvek vakcinišem, evo dve godine, tako da iz tog razloga. Deca ima mala, rade mi sin snajka isto. Recite mi, jesu vas lekari upozorili na možda neke kontraindikacije što se tiče... Nisu ništa, nisu ništa. Dobro. Nisam pitala, niti su rekli, samo su rekli da 10. februara dođem još jednom. Šta upotrebljavam od lekova, sam alergična i drugo ništa. Zašto ste se odlučili za vakcinaciju protiv korone? Iz puno razloga. Puno razloga ima za to i svako bi mi preporučio. Kako ste se prijavili da znaju da naši građani? Prijavio me sin preko mobilnog. Dobro. I dobili ste obaveštenje. Koju vakcinu ćete primiti? Koja se... Nije bitno koja bilo, koju daju lekari. Dobro. Lekari koji preporuče, taj će da bude. Moramo da štitimo i sebe, a i druge pored nas. Saslušali ste savete stručnjaka. Tako je, godine imamo dosta i tako. Dobro. Ne plašite se. Da, imam posla. Ja sam plus dobrovoljni davac krvi, tako da nema problema. Mislim, zbog nekih kontraindikacija? Tako, tako.